Neću prozivati ni Žiku ni Miku, ni kriviti Kurtu ili Murtu. Uvek kada pročitam neku objavu u kojoj se mučenici, moram ih tako nazvati, prepucavaju žestoko braneći nekog od pomenutih, setim se jedne od najupečatljivijih izreka kojom se pokazuje kao na dlanu suština vladanja. Ta izreka "zavadi pa vladaj" pripisuje se rimskom imperatoru Juliju Cezaru. Ako je verovati istoriji, ona je nastala pre dva milenijuma i traje kroz vekove u ovom ili onom obliku. Ovo danas je jedan od tih oblika i to najgori. Svako je dobio svoju ulogu ili ulogicu za šaku ili šačicu pirinča, nesvestan da je u rukama današnjeg imperatora samo pijun koga po potrebi pusti sa lanca, bacajući mu kosku sa više ili manje ostataka mesa. A sve će proći, bar do sada je prolazilo. Setih se i onih koji su za vreme broza nosili metlu da pokupe svako zrno pšenice iz ambara čestitih i napaćenih domaćina. Mislili su da rade dobru stvar za narod, za državu, partiju. Neki su se prodali za poziciju u nekoj instituciji. I na kraju, i to je prošlo. Ti koji su to radili stideli su se svojih nedela. Njihovi potomci neretko su ispaštali grehe svojih predaka. Ljudi, osvestite se i ovo zlo će proći. Bojim se samo da tada ne bude kasno. Da će na ovim prostorima živeti neki drugi narodi, otporniji na litijum, uranijum. Možda neće živeti niko, već će ovo biti područje gde nema života. Ljudi, osvestite se. I ti, Žiko, ako si nešto vajdio. I ti, Miko, ako tek treba da vajdiš. I ti, Kurta, i ti, Murta. Sve će to jednog dana se potrošiti, a vašim potomcima će neko nekad reći. Znaš li da ti je otac za šaku pirinča prodao kolege, kolubaru, narod, otadžbinu, a pirinač se pojeo? Zato probudi se, Žiko, osvesti se, Miko, prizovi se pameti, Kurta, pogledaj oko sebe, Murta. Kolubara nam nestaje, a vama koji niste ništa vajdili ili samo klimate glavama, čekajući u redu da postanete Žika ili Mika, odmah da vam kažem, uzalud čekate, ostaćete robovi u službi jednog suludog režima koji nas vodi kao Domanovićev vođa. Pokušaj jednom biti častan čovek i misli svojom glavom. Probaj, osjetit ćeš se slobodnim i na krilima nećeš nositi tegove sluge gospodarima kojima si samo potrošna roba, bez imena i prezimena. Zato kad se probudiš 6. avgusta, seti se svojih predaka, pogledaj svoje potomke i ponosno i hrabro dođi na plato ispred rudarske česme. Izađi i izbori se.